Te nam je bili baš sine. Znam da snimamo doletac moleta da vidimo koliki je porastao. Dole. I koliko si ti veliki. Dole. Aj malo gledajte ovamo pa nemojte sve kontra. Aj mašemo tati. Dole. Aj mašemo tati. Ko je? Da, ću daljinski da pokvariš u bolnički daljinski. Jeste. Daljinski. Me. Aj maš.